Danas ćemo da prekršimo protokol, jer red bi nalagao da prvo pozdravimo načelnika generalštaba, državne sekretare i tako dalje, ali ovo jeste dan kada koristimo priliku da na prvo mesto pozdravimo vas. Možda ću pogrešiti negde, koristeći se rodno ravnopravnim jezikom, nemojte mi zameriti, ali sigurno neću pogrešiti kada izražavam svoje iskreno poštovanje, kada izražavam u ime svih pripadnika Ministarstva odbrane, u ime Srbije, iskreno poštovanje i ljubav prema svakoj od vas. Uvek, kao oženjen čovek, kada govorim pred ženama, imam tremu. Žene nije im lako baš reći nešto što one neće sa sigurnošću znati da nije istina, a posebno što neće moći da proniknu u svaku reč. Vi ste uvek najžešći, najuporniji kritičari, ali i najveći oslonac i najveća radost. Zato uvek imam tremu kad govorim pred vama, jer znam da me dobro vidite i da svakog od nas poznajete i bolje nego što bismo mi želeli. A možda nas zato i volite. Valjda je tako. 6670 naših pripadnica u okviru Ministarstva odbrane svakog dana daje sve od sebe da bi naša zemlja bila bolje mesto za život i sigurnije mesto za život. 1612 naših pripadnica svakog dana sa oružjem brine da Srbija bude sigurna i bezbedna. Svakog dana, svako od vas nastoji da bude bolji, da se više obuči, više pripremi, da svet oko njega, za njega, bude jednostavno bolje mesto za život. Hoću da se zahvalim na godinama požrtvovanosti, vernosti, na godinama buđenja nade. Hoću da vam se zahvalim na hrabrosti, da uđete u poziv i tako hrabro i tako sigurno preuzmete svoje dužnosti za koje smo dugo godina, decenija, vekova smatrali da su rezervisane isključivo za muškarce. Vi ste tu polnu prepreku odavno preskočili i dokazali nam koliko svaka naša pripadnica u našem sistemu vredi, koliko imamo razloga da budemo ponosni, koliko možemo da učimo jedni od drugih. Jer nisu ovo dva suprotstavljena sveta. Ovo je jedna zemlja koju iskreno volimo i koju iskreno poštujemo. Osim vama, hoću da se zahvalim, evo i na ovaj dan, vašim porodicama. Vašim porodicama koje se hrabro i uspešno nose sa brojnim predrasudama, a sigurno svako jutro kada obučete uniformu ili kada odete u svoje ministarstvo odbrane, sasvim nesigurni kada ćete se vratiti kući, šta će vas sačekati i koja još nova dužnost će doći do vas i šta ćete još sve učiniti da bi zemlji bilo bolje, svesno zanemarujući svoju porodicu, čineći ono što obično nikada ne vezujemo za pripadnice lepšeg pola. Hoću da se zahvalim vašim porodicama na strpljenju, na entuzijazmu, na poverenju, na ljubavi koju osjećaju prema sistemu odbrane, prema Vojsci Srbije, prema Ministarstvu odbrane, zbog toga što nam dopuštaju da sa vama provodimo vreme, što nam dopuštaju da to vreme ne bude uvek ograničeno, što brinu sa vama i o vama, zbog toga što kada je teško, možda ne pokažu onako kako bi pokazala druga deca i druge porodice, jer znaju da je mama tamo negde u vojsci, da radi važan i veliki posao i da brine ne samo o svojoj porodici, već da brine o svojoj državi, da brine o svojoj zemlji, da brine o svakom građaninu ove zemlje i da je svako dete i vaše dete. Hoću da se zahvalim vama, vašim porodicama, na izboru koji ste učinili, da vas pozovem da vašim sestrama, drugaricama pričate o životu u vojsci, da kažete sve njegove vrline, da zanemarite poneku manu, ali da budete iskrene i da prenesete ljubav koju vi osjećate.
Niko, bez obzira da li je u pitanju muškarac ili žena, nije obukao uniformu i nije došao u Ministarstvo odbrane samo zbog plate ili položaja. Svako onaj koji je obukao uniformu ili došao u Ministarstvo odbrane, bez obzira da li je muškarac ili žena, došao je zato što iskreno voli ovaj poziv i iznad svega voli ovu zemlju. I iznad svega voli narod koji u njoj živi. Iznad svega. Zato ste i vi danas ovde, zato smo mi danas ovde, da vam se zahvalimo, da vas zamolimo da budete i dalje tako lepe, hrabre, strpljive, da nam budete primer i uzor koji ćemo sa zadovoljstvom slediti i da nastavite da uporno i glasno volite svoju Srbiju, baš kao što volite svoju porodicu, baš kao što svi mi volimo vas. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!